Anica popustile mu kočnice. Zola naveo da se Ana i Anakonda bave najstarijim zanatom, Spasojevićkina rekacija iznenadila za drugare, očekivali su da reaguje burnije. Novinar je nastavio da ispituje Lazara Čolića Zolu u emisiji Pitanja novinara, a želeo je od njega da sazna zašto je naveo da se Ana Spasojević i Anđela Anakonda bave najstarijim zanatom. Javno si optužio Anakondu i Anu Spasojević da se bave prostitucijom, prokomentarisao je novinar. Imam podlogu, to sam čuo od svog dobrog drugara, koji je išao u Paraćin. Javila mi se Anakonda, ušli smo u priču vezano za nju, taj drug mi je rekao da je bio u Paraćinu, pili su, došlo im da zovu nekog. Nazvale cure, one došle, ja sam ispričao to što mi je čovek rekao. Normalno da su platili ljudi. To sam zaista čuo, ne video svoju bosu. Ja sam to čuo, ne tvrdim. Ja samo mogu da tvrdim šta sam platio. Dali su im novac, nisu sigurno klikere. Sad ne znam, šta je bilo, nisam tu detalje ispitivao. Ispričao je Zola. Znači saznao si da se Anakonda bavi najstarijim zanatom, pa si je kontaktirao. Pitao je novinar. Ne. Ona je mene, a ja sam čuo da je Anakonda sa Anom došla kod čoveka koji ju je zvao za lovu. Ja ne mogu da tvrdim, dodao je Čolić. Nije mi jasna reakcija Ane Spasojević, koja ne reaguje na ovo što Zola priča. Zola iz revolta priča šta mu je rečeno. Ana je možda ovo očekivala ulaskom Zole, pa je bila spremna kako da reaguje. Ali me ovaj govor tela njen ubeđuje da nije u pravu, dodao je Mića. Šta hoćeš da kažem? Rekla sam da nisam bila, da nije istina. Pitala je Ana, brani sebe, bre, pobesnela je matora, zašto ne pitaš, ko je taj, ko je platio, istakao je pevač. Ana je ponovo negirala Zolinu priču, a zatim otkrila, zašto je optužila Čolića da ima plan da uzme Miljani pare. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.